Dakle, zadovoljstvo je zaista veliko i moje lično i u ime zaposlenih i službe Poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, što smo danas ovde u Pirotu, ovim povodom, povodom promovisanja zaštite podataka o ličnosti. Kada to kažem, ovo ljudsko pravo koje štiti naš Ustav, nažalost, nije dovoljno doprlo do bilo koje sfere društva, pre svega nije dovoljno doprlo do građana svih nas, čiji se podaci o ličnosti obrađuju svakodnevno na hiljadu strana, što putem društvenih mreža, što od strane nadležnih organa, ali i od strane raznih trgovaca, pružalaca ugostiteljskih usluga, preduzetnika i sl. I postoji nužna, nasušna, kontinuirana potreba da stalno objašnjavamo, da pričamo o zaštiti podataka o ličnosti praktično svim građanima Srbije, ali i svim onima koji obrađuju naše podatke, koji rukuju njima, kako da to rade, da ispune svoje obaveze u odnosu na to, a građane da podučimo kako da ostvare svoje prava u odnosu na zaštitu njihovih podataka o ličnosti i kako da štite svoje podatke. Jer prva brana zaštite podataka o ličnosti je svako od nas za svoje podatke. Dok ih mi nekome ne damo, niko drugi ih možda osim najbližih ukućana ne zna. A ako ih mi damo, onda možemo da uđemo u problem. Naravno da tu ima posebno osetljivih kategorija. Posebno osetljive kategorije su deca, posebno osetljive kategorije su stariji, koji ili zbog neznanja, ili, da kažem, što olako drže da neće nastupiti neka posledica, olako daju svoje podatke i onda smo, nažalost, imali neki tragični slučaj, bilo je i samoubistava dece i tako dalje, zbog nekih sadržaja na internetu, koje su ili oni okačili ili su o njima okačeni i naneli im veliku štetu. E, zato mi moramo, s jedne strane, kažem, da edukujemo građane, a s druge strane, i tome služi i današnji skup, i današnja tribina, da edukujemo one, pod jedan, koji obrađuju naše podatke, pod dva, lokalna udruženja građana koja se bave zaštitom ovog prava i pod tri, lokalna sredstva informisanja, lokalne medije koje vidimo kao naše saveznike, naše saborce u ovoj borbi da zaštitimo privatnost u trenutku koji ne samo u Srbiji, nego u svetu je takav da su nam podaci o ličnosti, da nam je privatnost ugroženija nego ikad. Sa ubrzanim razvojem digitalizacije, koja donosi puno toga pozitivnog, sa korišćenjem i razvojem veštačke inteligencije svakodnevne, koja takođe ima pozitivnih strana, nastaju velike rizici po naše ljudska prava, u ovom slučaju po pravo privatnosti, odnosno pravo podataka o ličnosti. Poverenik u Srbiji, slični organi i agencije u drugim državama, nisu tu da spreče razvoj tehnologija, napredak društva, razvoj civilizacije, da kažem. Ali jesu da usmere, da pokušamo da učinimo da, s jedne strane, kako to naš narod ima običaj da kaže, da vuk bude sit, a ovce na broju. Znači, da napredujemo, da budemo i dalje tehnološki lider, lider u digitalizaciji u regionu, ali, s druge strane, da podaci naših građana ostanu zaštićeni u maksimalnoj meri i da se obrađuju samo oni podaci koji su neophodni da bi se ostvarila svrha, konkretna svrha o kojoj god svrhe da se radi. Prema tome, hvala, ja moram da kažem, hvala Evropskoj uniji, hvala Nemačkom GIZ-u, hvala JUKOM-u koji su prepoznali značaj ove teme i mi smo se veoma lako dogovorili oko toga da postoji potreba da krenemo po Srbiji, da širimo, da kažem, tu ideju zaštite podataka o ličnosti. I ovo je treća sesija, dvodnevna, u koju smo krenuli. Krenuli smo od Niša, bili smo u Subotici, evo juče smo bili u Vranju, danas u Pirotu. I danas konkretno ćemo imati tribinu ili okrugli sto na kojem ćemo pričati. Prvo ćemo upoznati sve malo bolje sa funkcionisanjem, organizacijom rada, nadležnostima, ovlašćenjima Poverenika i zašto je on bitan za građane Srbije i za društvo uopšte. Zatim ću ja malo upoznati sve sa našim rezultatima rada, sa izveštajima u poslednje 2-3 godine, a onda ćemo se osvrnuti na neke aktualne trenutke. A mogu odmah vama da kažem, najaktuelnije to što očekujemo za nepunih, ajde da ne budem baš prorok, ali za mesec do dva dana,
usvajanje prve efektivne strategije zaštite podataka o ličnosti u Republici Srbiji za period od 2023. do 2030. godine. Jeste napravljena neka 2010. nikad nije zaživela, nikad nije donet akcioni plan, radna grupa koja bi to sprovela. Sada smo prionuli ozbiljno na posao, ja sam s tom idejom bio kod premijerke još u decembru 2019. Korona je to malo odložila, ili malo duže, ali smo, evo, uspeli, napravili smo predlog strategije, ona je prošla javnu raspravu, sad je na finalizaciji i očekujem da ugleda svetlost dana veoma, veoma brzo, možda čak i pre leta. I da krenemo onda, brate, da podelimo poslove kroz akcioni plan i da vidimo ko što treba da radi da bismo zaštitili lične podatke. Velika uloga će tu biti i poverenika, mi od nje ne bežimo. Naravno da nam trebaju nešto jače kapaciteti i logistike nego što sad imamo, ali do sad nismo nailazili na poteškoće, tako da očekujem da će tako biti